počnemo 15 do 4 da je sve okej, to biti što. Čekamo. Čekam se pravi grup. Stale se. Neću da te vratim nazad. Hvala ti. Kad uđe da vidi gde su, da vidi gde su gledali. Mogu da prvo stigu da je sutra pretraž da se kući. Nerođeni sine, da se ponižavajući zakon saradnje sa NATO alijansom vrati u proceduru. Zašto je ponižavajući? Ponižavajući je da građani Srbije mogu da gledaju vojnike NATO alijanse koji su juče ubijali našu decu, ubijali naše građane, naše vojnike, naše policajce, bili na strani neprijatelja ovog krv. Ponižavajući je da mi kao građani moramo da trpimo ponovo torturu vojske NATO alijanse. Ponižavajuće je da se mi svrstavamo sada u ovoj situaciji kada NATO snage raspoređuju svoje vojske u zemljama prema Ruskoj federaciji, da mi biramo stranu i da prelazimo na stranu NATO alijanse. Mi smo uvijek bili vojno neutralni i moramo da ostanemo vojno neutralni. Ne možemo da okrenemo leđa Ruskoj federaciji i zemljama koje su nas dosta puta do sada branile upravo u svim ovim ratovima. Ne možemo to da zaboravimo. nikako. Srpski narod je ponižen. Zakon o saradnji sa NATO alijansom je ponižavajući za srpski narod. Srpski narod i građani Srbije su se izjasnili referendumom da su protiv vojska NATO alijanse još aprila meseca 1998. godine. Poslanici Narodne skupštine su pljunuli na srpski narod. Pljunuli su na sve naše poginule, na sve naše mrtve građane koje je upravo taj NATO pakt ubio. Izglasavanjem ovog zakona oni su jednostavno zaboravili koga predstavljaju u Skupštini. Skupština kao najviši organ u državi, zakonodavni organ, nije smeo nikako da dozvoli da donese ovakav zakon koji se protivi rezoluciji Narodne skupštine. I mi ćemo se boriti i nećemo dozvoliti da se taj zakon primenjuje. Današnja poruka sa ovog protesta iz juga Srbije, grada
koji je doprineo i velikim odzivom tokom 1999. godine, ali i velikim brojem žrtava grada Ljiljane Spasić, trudnice u 8. mesecu. Upravo je ovo pravo mesto sa kog želimo da poručimo da Srbija nije niti će ikada biti NATO kolonija. Zakon koji je potpisan o saradnji sa NATO paktom u oblasti logističke podrške tumačimo kao svojevrstan vid okupacije. Mi pozivamo državno rukovodstvo da raspiše referendum o tom pitanju, da se građani naravno o tome izjasne, jer smatramo da iza onoga iza čega mi danas stojimo stoji većina građana Srbije, prema svim istraživanjima više od 80% građana. Zbog toga insistiramo na referendumu, to je naše pravo. Mi smo bili žrtve NATO agresije, ali smatramo takođe da ni u aktualnim trenucima NATO ne može garantovati ni stabilnost ni bezbednost svih naših građana. Insistiramo na referendumu, šaljemo poruku da ćemo se 27. marta, ukoliko vlasti se ogluše o volju naroda, održati još veći protest u samom Beogradu, gde ćemo insistirati na tome da se otpor koji je pokrenut protiv okupacije nastavi i naravno tumačimo da je ovo što se ovih dana dešava, okupljanje nacionalnih snaga i buđenje Srbije, protiv čega više ne može ni medijska kontrola Srbije. Mi tražimo od vlade Republike Srbije da povuče ovakav sporazum, jer ima načina da to uradi. U samom sporazumu postoje odredbe kojim su predviđena i takva mogućnost povlačenja ovog sporazuma ili dvostrano ili jednostrano. To je sraman sporazum, to je sporazum koji od prvog svog člana pa do poslednjeg na teretu i na grbači i ekonomskoj i svekolikoj srpskom narodu i ovom prostoru, i to mora podhitno da se uradi. Mi smo imali sada situaciju u kojoj je Skupština odlučivala donoseći zakon koji je verifikovan sporazum. Dakle, neko je pokušao da se sakrije iza Skupštine. NATO pakt mora da izađe iz Srbije. Srbija mora da postane neutralna. Nemoj da nas niko plaši i da maše bombama. 99. se nikada neće ponoviti. Zapamtite, to je vreme prošlo. Dakle, što pre da se stavi van snage ovaj sporazum, da se nove vlasti koje budu izabrane na sledećim izborima, koji su već, koliko vidite, danas raspisani, da se izjasne o tome i da srpski narod puste da on odluči ko će ovde u ovoj Srbiji biti. Plaše nas time da će naša deca ginuti. Naša deca mogu da ginu samo pod ovim uslovima. Naša deca mogu da ginu samo tamo gde ih NATO pakt bude vodio po svetu. I nikako drugačije. Ne postoji nikakva mogućnost da se 99. godina ponovi i nemojte da vas iko to plaši. To najbolje ovi ljudi znaju koji su se 99. borili zajedno sa nama. Tako je. Bože prometi što spase od propasti do sad nas, čuj sad naše glase i od sad nam budi spas. Okupili smo se danas da pokažemo Srbiji i svetu da srpski ponos nije pogažen i nije uništen. Srbi su nebeski narod, ponosan narod i nama je ponos i čast na prvom mestu. Sa ovog mesta ponovo poručujemo da je pokrenut talas promena, talas kojim se prvi put ne diriguje iz zapadnih ambasada, već koji predvodi volja srpskog naroda da se izbori za suverenu i slobodnu Srbiju i da kaže Srbija nikada u NATO. Gospodo, ovo je jedna mala spravica koja je mnogo bitna u životu mnogima, a sad sam već čuo, nisam znao, zaista su raspisani izbori i ovim nesrećnicima koji su dizali ruku za nakaradne zakone, između ostalih i taj zakon za slobodno šetanje NATO pakta kroz Srbiju. Ovo su spravicu mnogi izučavali koji su bili u vojsci policiji, a to je kompas ili ti busola. Njih 249, 50, koliko već, koji su živeli ovoliko vremena sa leđa naroda, su izgubili ovu spravicu. Izgubili su kompas.
NATO pakt gde uđe, zapamtite, statut NATO pakta je takav, on gde uđe, on više ne izlazi. Nema sile da ih istera ako ih pustimo, a oni su već zakoračili. Nisu mogli to da urade uz pomoć oružja, osiromašenog uranijuma, aviona, raketa, kasetnih bombi, svega onoga što su pokušali da urade na ovom prostoru, trenirajući na srpskom narodu svoj naum da krenu dalje ka istoku. Jer to je njihov cilj. Mi smo bili samo poligon za trenažu. Sve to što su radili ovde, pokušat će da urade širom sveta, a glavni cilj im je istok i Velika Rusija. Pa da snimimo to, pomeri se, to te. Čekaj sad. Izađite na terasu, pozdravite srpsku rasu! Izađite na terasu, Vasa Neković. Izašli. Ajmo nazad još. Pa da ima reflektor, to je poenta. Pomaže Bog svima. Ja sam sveštenik Bojan Krstić. Ispred svoje sabraće bratstva Hrama Svetog cara Konstantina i carice Jelene dozvolite da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu u naš sveti hram. Drago mi je da vas vidim u ovakvom broju, večeras ovde je sabrane. Uz jednu malu, jedan savet više, da se u buduće češće sabiramo u našim hramovima, koji su uvek otvoreni za sve ljude koji imaju potrebu da se Bogu obrate i pomole. Pričite slobodno. Hvala, to je ikona Belog anđela. To je maketa našeg hrama Svetog cara Konstantina. I da nas podsjeća na naše hrišćansko ime i obavezu da ne živimo samo kao biološki bića, nego kao svi kršteni hrišćani, pre svega kao crkvena bića. Zato, braće i sestre, dobrodošli, možete slobodno da u hramu zavidate ikone svoje krstne slave.
ja neću